Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na brdu za piknik. Pčele dolaze. Obožavam piknik. Da, ništa nije lepše od užine pod vedrim nebom. Sendvič, gospođo Patuljak. Hvala ti, kraljice Boco. Sendvič, dragi. Njam, sendviči sa medom, moji omiljeni. Sklanjaj se, odlazi. Tata, to su samo pčele. Pa ja ih ne volim, ničemu ne služe. Ničemu ne služe. Med u vašem sendviču dolazi od njih. Nije tačno, med dolazi iz tegle. Tata! Ti nisi išao u školu, dragi. Da, u školu za kraljeve. Učili smo da mašemo. Ali Ben je u pravu, kralju. Pčele prave med. Stvarno, ali kako to one rade? Sve počinje na cvetu. Pčele jedu slatki nektar sa cveta. One jedu i jedu i jedu i jedu i jedu. Da, hvala, gospođo Patuljak. Kad se najedu nektara, odnesu ga i prave med u košnici. Voljela bih da vidim košnicu. Ako želiš, mogu da ti pokažem. Dobra ideja zaista, ali kad si već tamo, da li možeš da mi doneseš još meda? Naravno, veličanstvo. Donećemo vam teglu punu svežeg meda. Gospodine Patuljku, koliko pčela ima u košnici? U košnici ima nekoliko hiljada pčela. 1000, wow! Sigurno prave veliku buku. O da, spremite se za glasno zujanje. Biće nam veoma glasno. O, tako je tiho. Stari mudri Patuljku, kud su pčele nestale? Otišle su. Otišle? Da, odletele su. Čekamo da vidimo da li će da se vrate. Eno, to je matica. Ostale je uvek prate. Dobro je, dovešće ih nazad do košnice. Smirite se, sve se vratilo na normalu. Dobro, Bene i Holly, šta mogu da uradim za vas? Došli smo da vidimo kako pčele prave med. Pa, došli ste na pravo mesto. Ovo je košnica. A ja sam pčelar. Treba nam tegla meda za kralja. Nema problema. Pa, valjda ćemo da uđemo da uzmemo med. Gde su vrata? Stani, dadiljo Šljivka. Ne možeš tek tako da ušetaš u košnicu. Unutra ima na hiljade pčela s hiljadama žaoka i ne bi bile srećne da vide kako odnosimo njihov med. Pa šta da radimo? Prvo ćemo da uspavamo pčele. Kako? Pa uz pomoć magije. Ali mislila sam da ti mrziš magiju. Mrzim, ali kada se spremam da ušetam u leglo pobesnelih pčela, spreman sam da promenim pravila. Ko će da baci magiju? Bilo koja vila to ume. Dadiljo Šljivka, da li možeš da baciš čaroliju uspavljivanja za mene? U redu. Ne, dadiljo, ne na starog mudrog Patuljka, na pčele. Zašto mi jednostavno ne kaže šta želi? A šta se je dogodilo? Dobro, samo da pojasnimo. Želiš da bacim čaroliju i uspavam pčele? Ako nemaš ništa protiv, da. Zaspale su. Dobro, sada smo bezbedni. Dakle, sada ćeš da uđeš i uzmeš med. Još ne. Potreban nam je sigurnosni sistem. Sigurnosni sistem? Šta je to? Posebna sigurnost ako nam prvi sistem sigurnosti otkaže. Pažljivo me posmatrajte. Šta to radi, dadiljo? Bog te pitaj. Verovatno nešto mnogo glupo, ali smešno. Tada! Rekla sam vam, obukao se u pčelu. Da, za slučaj da se pčele probude, pomislit će da sam pčela i neće da napadnu. Sigurnosni sistem. Da, Bene, sada ću jednostavno da uletim u košnicu. Ali ti ne letiš. Tu će mi pomoći patuljački helikopter. Podigni me! Dižem te!
pčele spavaju? Potvrdno, Kostim pčele obučen? potvrdno, Tegla za med? potvrdno. Kreni, kreni, kreni! A sada gledajte kako radi pčelar. Smireno, bezbedno i razumno. Ja sam pčela. Bzz, bzz, bzz. Spusti me unutra. Unutra sam. Spusti me. Bzz, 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 bzz. Sve ovo za teglu meda. Da, baš je uzbudljivo. Prenisko. Malo gore. Malo levo. Pčele će uskoro da se probude. Neka požuri. Na poziciji sam. Brzo, stari mudri patuljku! Pčele se bude. Hajde, stari mudri patuljku, požuri! I evo nas. Gotovo. Smireno, bezbedno, razumno. Dobre pčele. Pozajmljujem malo meda od vas. I ja sam pčela. Bzz, bzz, bzz. Izvlačenje! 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 Misija obavljena! Smireno, bezbedno, razumno! Šta te pčele sada rade? Izgleda da ga prate. Roj pčela! Izvlačite me odavde! Vidi, ima ih još mnogo. Zašto idu za njim? Možda misle da je on matica. Brže! Brže! Drži se! Stižemo pravo u mali zamak. Hvala Bogu, prozor je otvoren. Ovo je prava promaja. Zatvorit ću prozor. Bože moj! Stari mudri patuljku, a šta to? Moja tegla sa medom. Savršena dostava hrane. Čak si se i obuka u pčelu. Da? Pusti me unutra! Šta ti ovo znači? Psst, šta se ovde dešava? Pčele! Pčele! Da, i ja sam se nekad plašio pčela, ali izgleda da su veoma korisne. Psst. Ko je ugasio svetla? Tiho krenite za mnom, veličanstvo. Kuda idemo? Stari mudri patuljku, bolje da imaš neko opravdanje za ovo ili sačuvaj me Bože. Šta ove pčele rade ovde? Pčele su odlučile da je mali zamak njihov novi dom, vaše veličanstvo. Šta? Ali sreća u ovoj nesreći je da možete da imate meda koliko god poželite. Zašto su pčele došle ovde? Pratile su me zato što su mislile da sam njihova matica. Pa ja ih u zamku ne želim. Ako nas primete, opet će da krenu za nama. Jasno. Zašto mi to ranije nisi rekao? Zdravo, pčele! On je ovde! Ovde! Izvlačite me odavde! Brini, stari mudri patuljku, imam te. Čekaj, a moj med? Približavaju se. Probaj da ih se otarasiš. Dobro, drži se. Jao! Jao! Pokušat ću da se spustim niže. Zar nismo previše blizu? Jezeru. Eno matice! Hoću reći stari mudri patuljak. Pčele dolaze. Ajde, evo vaše matice. I tako se dobija tegla puna meda. Smireno, bezbedno i razumno. Šta je bilo? Nikad ranije niste vidjeli pčelara obučenog samo u gaće? Smireno, bezbedno i razumno. Baš tako.
Vrlo je lako ako ste majstor u pčelarstvu, kao što sam ja. U tom slučaju možete i meni da uhvatite teglu meda? Ne! U stvari, ne mogu danas.